Bolit će vas grlo, alo, dosta je bilo. Grlo će ti pukni. Stare, di si majstor? Ajde, boli vas! Evo ti stvorio to pištolo, Mnogo papu. Ana. Mici, Ana. Ej, kreni se da se. Ajde, boli vas! Ajde, donesi. U zatvor. To, dobar potes. To u koljena samo gledaš. Jakove, Jakove. Mahni, mahni.